Dobar dan, ja sam Irina Damjanović, današnja tema je evolucija čoveka. Namerno sam stavila ove dve slike zato što je to uvek onako pod velikim znakom pitanja, mnogo kontradikcija, mnogo neslaganja, mnogo nekih suprotstavljanja. I zato bi ja najpre postavila pitanje šta je to što čoveka čini čovekom. Sigurni smo svi da je to mnogo više samo od naše biologije, od onog telesnog što imamo u sebi, ali kako sam ja biolog, danas pričam znači samo o biološkoj evoluciji čoveka, a ono što je šire od toga ostavljam nekim drugim strukama. Ako bi u pretraživač ukucali human evolution ili evolucija čoveka, obično dobijate ovakve nekakve slike, koje malo prave pogrešan utisak, a to je da su se ti imunoliki preci smenjivali jedan za drugim i na kraju nastao čovek, kao da je to neka prava linija koja prava linija jedan smer i nikako drugačije. Taj utisak je u stvari jako pogrešan. Evo pravog utiska, i to nije od bilo koga, već od Smithsonian University, grupa naučnika koja je postavila priču Human Origins. Evo imate jako lepo ovde sajt koji možete da pregledate i da istražujete. Vrlo su to napravili onako na neki pristupačan način. Ali šta je što nam govori ovde, da liči na drvo? Pa to znači da su nalazili razne fosile nekih vrsta koje po nečemu su slične čoveku. E sad, neke vrste su u ovoj ovde grupi stare 6,5 do 4,5 miliona godina. Pa su neke vrste u ovoj ovde grupi koja je mlađa, zato su je više postavili na drvetu. Ali vidite, u zavisnosti od toga kad su se odvojili od ovog glavnog stavla, to nam negde ukazuje na poslednjeg zajedničkog pretka koji se recimo tu negde nalazi. Pa onda i ova ovde grupa je Australopithecus, odnosno spretan čovek od pred oko 4 miliona godina. To je već neki preci koji su nam onako možda malo poznati, ta priča o spretnom čoveku, ali vidimo jasno da je ova grupa, you are here, znači ova gde smo mi, to je homo grupa, odnosno rod homo, koja je potpuno odvojen i odavno odvojen od ovih drugih grupa. U svakom slučaju, u tom rodu nalaze se poznate te fosilne vrste, kao što je usprvni čovek homo erectus i neandertalac, odnosno homo neandertalensis, i tu smo i mi, još uvijek nismo fosilni, homo sapiensi, odnosno savremeni čovek. Da vam još bolje prikažem koliko stvar u evoluciji čoveka nije linearna, jeste i ovaj ovde prikaz. Znači, od pre 8 miliona godina do sada imamo prikaz, ovo crveno je u stvari trajanje vrsta, odnosno vreme, period u toku istorije kada su u rasponu kome su pronalaženi fosili određene vrste. U stvari trajanje vrste, postojanje neke vrste na zemlji. I sad ovde vidimo, jedna je postojala, pa je prestala, nestala, pa onda nastala, onda se pronalaze fosili druge vrste, pa treće. Ali ovde kako idemo bliže sadašnjici, vidimo da ima sve više vrsta koje su pronalažene i da se njihova postojanja preklapaju. Neke su trajale jako dugo, kao homo erectus, a neke jako kratko, kao ovaj ovde ili ovo ovde vrste. I da se preklapaju. Te u jednom ovde trenutku su postali 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajde pomozite mi da prebrojim koliko vrsta sve ne. I da se, ono što je interesantno, da homo sapiens i homo neandertalensis, odnosno savremeni čovjek i neandertalac, se u jednom periodu poklapaju u postojanju na zemlji. Sada kada smo videli da stvar uopšte nije linearna, da je vrlo komplikovana i da ima mnogo nerešenih pitanja i da mnogi odgovori nedostaju, u stvari otvara nam prostor za razmišljanje i da otvorimo oči i uši za neke nove stvari koje naučnici budu otkrili. Ali da vidimo mi šta je to po čemu se mi kao vrsta biološki razlikujemo od svih drugih živih bića. To je najpre dvonožan hod, upright bipedal walking. Što podrazumeva da nam kičma malo drugačije stoji, da nam je položaj karlice i ugla karlice kičme i butnih kostiju drugačiji, samim tim negde nam je težište drugačije. Koje su nam prednosti od toga? Pre svega dobili smo slobodne, čovek ima ruke koje su slobodne, da može da dohvata, da nosi, da drži.
I uspravljanjem je dobio mogućnost da osmatra velike površine otvorenog prostora i da se na taj način bolje sakrije, odnosno ranije primeti grabljivce, a istovremeno on sam izgleda veći i opasniji grabljivicama i uopšte životinjama u čijoj okolini je živao. Nedostatke, nažalost, i mi danas osjećamo, jer ovaj način hoda je veliko opterećenje za kičmu, pa se često javljaju bolovi u leđima baš ovde. Sljedeća karakteristika koju imamo jeste upotreba oruđa i način ishrane. Ljudi su pravili oruđa, neka oruđa koriste i neki čovekoliki majmuni, ali da ih ovako fino prave kao čovek, to ne postoji u životinjskom carstvu. I još jedno oruđe, ako ćemo ga tako nazvati, je svakako vatra. Jer je čovjek jedini koji pripitomljava vatru, koristi i manipuliše sa njom. Zašto smo vezali hranu za to? Pa zato što je pojava vatre i oruđe omogućila da se promeni način ishrane i da se uvede meso. Prednost mesa je što je hranljivije, zatim bezbednije je u onom smislu da nije otrovno, kao što neke biljke mogu biti otrovne, i meso se brže vari. Ali s druge strane, njegovi nedostaci su zato što je opasno je doći do njega, odnosno postoje određeni rizici u lovu od povrede ili čak pogibije, onda to je istovremeno kada ste lovac, konkurencija ste ostalim grabljivcima. S druge strane, meso kada jednom ulovite, ono se jako lako kvari i ne znate, može biti zaraženo parazitima, raznim crvima, na primjer. I to što se tiče oruđa. Negde odmah u vezi sa tim jeste ova pokretljivost palca koja omogućava čoveku da ima precizno, da može precizno da uhvati, da drži i uopšte da rukuje. Znači to što se naš palac pokreće na sve strane, omogućava nam da možemo jako fine i precizne radnje da izvršamo, a pritom nema gubitka snage, zato što evo imamo i na ovaj način, ovaj hvat je u stvari pokazuje i da može snažno da ta šaka funkcioniše. Veličina mozga takođe je jedna stvar koja nas razlikuje. Ovde imamo dve fosilne vrste, današnjeg šimpanzu i čoveka, gde se po veličini lobanje i onog prostora gde znamo da je smešten mozak jasno vidi da je ljudski mozak, mozak savremenog čoveka, ubedljivo najveći. Šta to omogućava? Koje su prednosti? Pre svega veći mozak, više prostor za čuvanje informacije i brža obrada tih informacija, to je podataka, i samim tim mogućnost rešavanja problema. Ali, s druge strane, tako veliki mozak istovremeno i troši jako puno energije. Pa, iako zauzima samo 2% veličine tela, on oduzima čak 20% energetskih potreba, otpada na mozak. I još jedna stvar, što je veći mozak, veća je i glava, a samim tim i porođaj je teži kako za majku, tako i za bebu. Jezik i simboli su još nešto, i ovaj crtež je neka vrsta simbola. Znači, jezik i simboli su također nešto što nas odvaja od ostalih živih bića, pre svega životinja. Prednosti su što možemo se sporazumevamo, ali ne samo to, već i da izražavamo razne složene ideje i da prenosimo znanja narednoj generaciji. Nedostatak je što, zahvaljujući tome što možemo da govorimo i da proizvodimo tako fine zvuke, znači položaj naših glasnih žica je takav da ne možemo u isto vreme da dišemo i da gutamo, i to u stvari dovodi do mogućnosti da se zagrcamo. Društveni život čovjeka je vrlo složen i omogućio mu je da sakuplja hranu, ide u lov, lakše mu je briga o potomstvu, mislim, može i bez socijalnog života da se hrani i ide u lov, ali u stvari ovako kada se organizuju, cijela stvar postaje mnogo jednostavnija i udruženim snagama da se izgrađuju skloništa. Nedostaci su zato što dugo detinjstvo i kasno osamostaljivanje, što znači da dugo moramo da se brinemo o našim mladuncima, i onda samim tim se kasno osamostaljuju i samim tim veći je rizik i ugroženiji su. Sad moram izaći iz sfere biologije, jer ću pomenuti da mnoge žive vrste pevaju, ali jedino ljudi pišu opere. Mnoge žive vrste su pokretne i okretne, ali jedino mi organizujemo takmičenja kao što su olimpijske igre. Mnoge žive vrste prave svoje građevine, ali jedino čovjek pravi ovakve građevine koje još oprema nameštajem. Mnoge žive vrste komuniciraju, ali jedino čovjek to diže na viši nivo gde pravi pozorišne predstave, čak festivale pozorišta. To je moguće zato što imamo maštu, to je mogućnost da napravimo
da zamislimo nešto što ne postoji i da to pretvorimo u stvarnost. I to je ono stvaralaštvo. Zahvaljujući tom stvaralaštvu promenili smo dosta okolinu. Prednosti toga su što možemo da gajimo hranu i da pravimo, da imamo rezerve hrane, da se građevinama zaštitimo od vremenskih prilika, izmislili smo tehnologiju koja nam produžava životni vek u smislu medicina, zatim možemo da komuniciramo po celoj planeti, čak da istražujemo svemir. I da time omogućimo sebi slobodno vreme za razmišljanje, igru, stvaralaštvo i druženje. Ali s druge strane, napravili smo deponije smeća koji su izvori zaraznih bolesti. Veliki broj ljudi živi u gradovima pa se tako zarazne bolesti lako šire. I poljoprivredna proizvodnja koja nam omogućava ovo gajanje hrane uništava prirodna staništa i tako nestaju vrste. I tako smo mi zapravo na granici da gospodarstvo koje imamo nad ovom planetom pretvorimo jednog, da postanemo zli gospodari, a u stvari negde bi trebali da budemo samo dobri domaćini.